Dobar dan, gledate emisiju Ekonom i ja, u kojoj govorimo o tome kako da lakše upravljate ličnim finansijama, kako da uštedite, kako da nađete ili započnete posao, kako da se obrazujete. U današnjoj emisiji pogledajte. Kako postaći preduzetništvo kod mladih u Srbiji? Umetničko-prodajni festival Katapult. Da li pravljenje unikatnog nameštaja može biti isplativ biznis? U vreme kada za svega nekoliko hiljada dinara možete sebi priuštiti lep komad nameštaja, pitanje je da li oni koji prave unikatan nameštaj mogu da žive od tog posla. Uz dobru ideju, ali i preduzimljivost, svaki komad može da nađe svoju mušteriju. U njenoj radionici stari nameštaj dobija novi izgled. Kada Tijana Živanović zasuče rukave, neugledna fotelja postaje unikatni komad. Restauriranjem nameštaja počela je da se bavi pre 6 godina. To je bilo sasvim slučajno, kao što su obično dobre stvari onako nenajavljene. Tako sam ja prosto sređivala neki svoj životni prostor. Imala sam komade nameštaja koji su stari, koje sam ja nasledila porodični nameštaj, a htjela sam da ga upotrebim. I prosto mi je bilo bez veze da onako bude brown i muzejski. Onda sam rešila da ga malo prefarbam, da ga preuredim, oslikam. I našla sam jednu lepu radionicu koja mi je to uradila, sa kojom i dan danas radim i sada takav isti nameštaj u stvari prerađujem za druge. Kaže da najviše voli da prerađuje fotelje jer su one simbol udobnosti, a baš tako se ona osjeća u ovom poslu. Zahvaljujući majstorima s kojima sarađuje, ne mora mnogo da brine gdje će nabaviti stari nameštaj. Imam ja svoje dobavljače već dugo godina koji sele stanove i onda mi se javljaju, znaju već negdje tačno moj ukus i pozovu me kad ima nešto zanimljivo. Osim toga, sarađujem sa antikvarima, a i sa ovim ljudima što uvoze polova nameštaj iz inostranstva. Teži deo posla je naći kupca. Mislim da se ovakav nameštaj koji ja pravim i osmišljavam ljudima ili dopada ili ne dopada. Mislim da je tu retko ko ravnodušan. Ali generalno imam puno upita svakodnevno i mislim da ljudi dosta cene to što je drugačije, to što je iznad svega kvalitetno, ali također dolazim i do onih, to jest dolaze ljudi do mene koji me upoređuju sa nekim mas proizvodima, upoređuju cene, tako da to definitivno nisu moji kupci, ali svakako volim svakome da izađem u susret, da predložim, da prosto ukažem na razliku između onoga što ja radim i onoga što se masovno proizvodi. Tijana je završila istoriju umetnosti tako da joj mašte ne manjka. Ali da biste bili uspešni u ovom poslu, mašta vam nije dovoljna. Osim tog osjećaja za lepo koje je definitivno jako bitan, potrebno je, moram priznati, imati i organizatorske sposobnosti, jer jedan komad koji dođe do mene treba da prođe kroz ruku nekoliko majstora, a na kraju krajeva taj komad treba i da se proda. Tako da nekako ja rukovodim cijelim tim procesom od dizajna preko majstora do konačne prode. Zato je važno znati i odrediti cenu. Ona zavisi od materijala, ali ono što najskuplje košta je ideja. Meni uglavnom kažu, ja blago tebi, ti se baviš kreativnim poslom. To je tačno i to jeste jedna lepa strana ovog mog posla, ali sa druge strane, kažem, to što ti napraviš treba i neko da kupi. Znači da često nije lako, često imamo rokove koje treba ispoštovati, samim tim to nekako nabija neku tenziju i stres i ne radi se tu samo o nekom kreativnom i ne sedim ja i samo smišljam i to sad neko drugi radi i prodaje, nego prosto ceo taj proces moram da ispratim što često nije lako, moram da priznam. Ipak savjetuje sve žene koje žele da postanu preduzetnice da budu uporne i vredno rade na svojim idejama. Ali da na umu imaju da bez prodornosti i dobre organizacije nema uspeha.